Javni sektor inače nema, kao što svi pričaju, preveliki je, 780.000 ljudi, ima 550.000 ljudi. Zato i neće da objave tu cifru, kažu, ne znamo koliko ima. Pa da objave tačno koliko ima, to je 550.000, onda bi se videlo da je neko lagao sa 780.000. Ko je to pričao? Znači, sa ovom cifrom mi imamo tačno 7,28% od broja stanovnika radi u javnom sektoru. To je najmanji javni sektor u Evropi, osim Rumunije. Rumunija jedina ima ispod 7%. Nemačka 9,2% radi u javnom sektoru. Francuska preko 10%. Znači, svuda u svetu su na javni sektor privatne firme naslonjene. Kao što su mnoge firme i one prave svoj profit preko tako što obslužuju javni sektor, jak javni sektor. I to kažu i ekonomisti svetski, da treba da imate javni sektor ako ćete razviti privatan biznis. Da je jako bitno zadržati. Ovde je obrnuta logika, ovde treba uništiti javni sektor da bi navodno realni proradio. To neće nikad se desiti.